Sad dok dajete krv, kako je raspoloženje vaše? Odlično. Odlično. Možda ćete nekome pomoći, ali... Ti, dečko? Šta je? Se do sada davao kad... To osjećanje... Šta je tu najvažnije kod vas, kad odlučite dajete krv? Ne znam šta je. Možda ćete u nekom trenutku baš vaša krv pomoći nekom. Ja se nadam. Kako to tumače? Sve je manje humani. Zatvaramo se nekako u sebe, ne? Kažem, zatvaramo se u sebe, ne gledamo drugi. Izgleda je tako. Da, da. Svaka čast. Ti, Daso, jesi dobro? Super. A? Super. Jel gotovo? Gotovo, samo je stalo da odmorim. Pardon, koji put ste na sad? Prvi. Prvi put? Prvi. Svaka čast. Jeste zadovoljni vi on, kako Piroćanci odziv? Naravno, sve je okej, okay, ovo. Hm? Neške nema. Sve je okej. Okay.